pa ljudi moji, što bi se reklo, danas ulazim u istoriju. Ja ne znam šta više da kažem i šta da kažem generalno za ovaj video, moram samo da pazim da mi se ne vidi broj telefona, ali to je na drugoj strani. Danas ljudi ulazim u istoriju, kao što sam rekao na svom storiju i na Instagramu. Ljudi, idem po to nešto kako biste vidjeli najjači mogući post koji ću okačiti ikada na svim mogućim mrežama. Tako da spremite se i za Instagram, i za YouTube, i za TikTok, jer danas ulazimo u istoriju. Istoriju! Ali kad kažem istoriju, bukvalno ulazimo u istoriju, ne lažem. Inače, mlatara s ovim nožem, zašto sad otvorim ovo? E, ne mogu da dočekam, krećemo sa otvaranjem. Uff, dakle, da krenem. Samo da pazim da nešto ne odsečem pogrešno. Spremite se! Ja si ona, majko moje! Ljudi! Ljudi! Malo je zgužvano zbog prevoza, ali nadam se da unutra ništa nije uništeno. Idemo dalje. Level 2 otvaramo. Aha, ovdje ima nešto. Jeste spremni? Jeste spremni, ljudi? Samo ću vam reći, ajmo. Nemanja Blaži Striki je od danas zvanično ušao u Guinnessovu knjigu. Most basketball under the leg thumbs in one minute mail. Evo, ovdje piše. Officially amazing. Ajmo da otvorimo ovo. Izgleda se i ovo kida. Ja sad ne znam da se ovo kida. Kida se. Valjda se kida. Ma kida se. Evo ga. Kida se, dobro je. Evo ga. Certifikat, ljudi moji, Guinness. Ušao sam zvanično u Guinnessovu knjigu rekorda. Evo ovde šta je već njihov logo, grb, jeste, koji se preslikava, da se zna da nije fake, mada pored ovog sve što sam otvarao vidite i sami, i evo šta piše. The most basketball under the leg thumbs in one minute mail iz 36, znači to je za minut, 36 slip and slide da sam uradio, and was achieved by Nemanja Blažić, Srbija, u Beogradu, 26. juna 2022. godine. Da, ja sam to poslao i nemate pojma šta sam sve trebao da im dostavljam da bi dokazao da sam uradio sa ispravnom loptom, da to što sam snimio taj video je autentičan. Morao sam sirov snimak da im pošaljem jer su jedino to priznavali. Iako na tom sirovom sniku sam podrigivo i pljuvao. I na kraju sam morao da ispitujem ljude iz FIBE koji imaju FIBINu licencu kako bi napisali izveštaj da je lopta koju sam koristio po standardima FIBE i NBA. Muki su to bile 4 meseca dokazivanja da to što sam uradio i to što su priznali i to što sam ušao u Guinnessovu knjigu rekorda da je zapravo autentično i da sam oborio rekord. I sad kad odete na Guinnessov sajt, samo na Guinnessovom sajtu lepo ukucajte Nemanja Blažić. Zaći će vam da sam definitivno u Guinnessovoj knjizi rekorda i to je bukvalno istorija. Ne znam koji sam Srbin po redu, ima nas jako malo, u manjini smo. Napišite mi koliko je Srba u Guinnessovoj knjizi rekorda, jako me zanima. I ovo je jedno priznanje za sve ovo što radim, da sam ispunio još jedan veliki gol, što bi se reklo. Stvarno ne znam šta je sledeće i šta me još čeka, ali nemate pojmu koliko me ovo daje motivaciju da guram dalje i da rokam dalje. Šta reći, ljudi moji, pogledajte vi ovo. Ovo ću sad da uramim. Jako sam se plašao da ću transportu da se nešto unište, ali sva sreća je lepo upakovano i dobro je spakovano. Tako da, ljudi moji, ušao sam u Guinnessovu knjigu rekorda zvanično! To znači da nikad neću umreti i kad umrem, ostaću zapamćen. Ako ništa drugo, po Guinnessu.
ja više ne želim da dužim, ali sad ćete da vidite taj rekord, ili ste ga već videli, ne znam sad zavisi kako sam izmontirao. Pre mene je držala jedna devojka iz Harlem Globetrottersa koja je prva postavila ovaj rekord. Svi živi ste me tagovali na taj video kada je Guinness objavio i šta mi je drugo ostalo nego da uzmem i da oborim ovaj rekord, tačnije da pokušam. Ja sam pokušao i uspeo sam iz druge. Iz prve nisam uspeo zato što mi je na prvom pokušaju lopta ispala na nekom 15. slip and slide-u i pobegla, tako da definitivno za minut ne bi mogao da ispunim, tačnije da oborim rekord. I kad sam drugi put uzeo loptu u ruke, desilo se ovo. Uradio sam 36 slip and slide-a za minut i teo sam da umrem. Pa sad je tek. Sam borio. Jesi. Ljudi! Evo ti muka. Jako mi je loše. Znači, počelo je da mi se nenormalno vrti u glavi, još tamo na nekom 18. 17. 18. I izgurao sam nekako do kraja, ali kad sam završio, toliko mi je bilo loše i toliko mi se vrtilo u glavi i toliko mi je bilo muka, da sam jedno preživao narednih 5-6 sati. Jer nisam mogao da jedem i baš mi je bilo loše, ali sve za ovakve stvari. Znači, sve za ovakve stvari. I zato sad kad vidim ovo svojim rukama, znači prosto ne mogu da verujem da sam eto ušao zvanično u Guinnessovu knjigu rekorda. To bi bilo to što se tiče ovog videa, ušli smo u istoriju, vama hvala na podršci, mnogo mi znači i svaki put kad vidite ovako neke interesantne priče za koje verujete da ja mogu da postavim nove rekorde ili bilo šta drugo da uradim kao što i radite, kao što mi šaljete, zato mi snijam na razne trikove koji su nemogući i školu basketa, zato radim i nemoguće polaganja, zato rokam sve to što rokam i vidim da volite, podržavate me, to mi mnogo znači, tako da ljudi moji, da me niste toliko gurali i motivisali da ja mogu ovo da uradim na ovaj rekord koji sam upravo borio, pitanje da li bi ja ikad i uzeo da snimim i da li bi ikad i pokušao. Tako da, to bi bilo to što tiče ovog videa, hvala vam puno ljudi na podršci i vidimo se u nekom drugom videu i idemo da oborimo još neki rekord. Ćao!